će vidjeti, to ćemo po snijegu, jel? Pijac nikada neće nam napraviti. Ja ne znam zašto ovoliko duže. Da je neka firma može za mjesec dana da radi na sljedeći 2 godine. Tu ćemo raditi. I treba malo da se uzme u obzir ova pijaca da se jednom završi, da idemo da radimo ko svi ljudi i svi građani. Mi smo valjda toliko imamo i bogati, naš Kragujevac je bogat za toliko da se uradi ovaj pijac jednome. A da se završi jednom ovaj pijac da radimo ko svi građani i svi. Mi smo bogata bre zemlja, ona država. Pa isto ko i sad. Isto. Dok tržnicu ne osposobe i posle nego i prošle godine su prodavali. To vam predstavljam problem, pretpostavljam. Pa normalno, u svakom slučaju i sad i kiša da pada, sve predstavlja problem. I kiša i veter i sve, padne roba, isprlja se sve. Ali šta ćemo, moramo od nečeg da živimo. Ostali smo bez posla i ja i muži. Tako. Moramo da se mučimo dete i da sami pokrivamo tu i da se grčimo kako znamo i ne od drugog izlaza ne. Pesiju nemam, ništa ne. Od toga živim se. I šta da vi kažem, muke jesu, ne znamo ni sami, kako ćemo ni šta ćemo, verujte. Znači, velike su muke, velike su muke. Da li ste i prošle godine prodavali isto po... Da, da. Kad možemo, radimo, dok možemo, kad ne skupimo se, idemo kući. Zimu ćemo prodavati vrlo, vrlo nezgodno. Situacija će biti zategnuta. Hladno vreme, kiša, sneg, mi ćemo biti optrećeni ovim situacijama. Ali mi ćemo se boriti koliko možemo i daćemo sve od sebe da preživimo dok traje ova pijaca da se izgradi. Mislim da će biti kad tad, mislim...